Cayenne paprika. Sad ćemo opet da probamo. Ajde. Ogromna preporuka. Evo. Naoštri, ajde. Naoštrio sam se. Dobro, ne mora... Nož posle masata, obavezno obris. Izvolite. Hvala. Pazi šta radiš. Pazim. Dobila si oštro oružje u ruke. Ćao, dobri ljudi. Dobrodošli u našu serotonin kuhinju. Ja sam Nebojša. Ja sam Milica. I danas ćemo praviti pastu sa pečurkama i brokolijem. Hvala. Brokoli ćemo isickati sitno, relativno sitno, i ubacit ćemo ga nešto kasnije, tako da će brokoli ostati poluobrađen termički, onako poluživ, poluobrađen, da bi bio hrskav dok se jede. Pečurke ćemo propržiti na belom luku i malo đumbira sa nekim začinima, malo ruzmarina, origana i tako dalje. I sos za pastu pravimo isključivo od rendanog pekorina i vode u kojoj se kuvala pasta. Ništa drugo nam ne treba za sos. Nikakve pavlake, nikakvi kremovi, ništa. Znači, ova pasta je skoro pa posna. Znači, zvučalo je posno, kako je najavio. Dok nismo došli do sira. Jeste. Brokoli, miks pečuraka, beli luk i sve, ali bit će ova varijanta sa sirom kao glavnim zgoditkom. Za početak stavit ćemo da nam se greje šerpa. I za to vreme ja ću da naseckam beli luk, a Milicu bih zamolio da nasecka brokoli. Baš imam lagan zadatak danas. U šerpu ćemo dodati puter. I kad spremate na puteru, lepo je da stavite malo maslinovog ulja, to će sprečiti da puter krene da gori. Ne treba puno, ali je dobro da ga ima. U zagrejanu masnoću ubacujemo beli luk. I očistit ćemo jedan komad đumbira. Dodajemo đumbir i dodajemo suve začine. Suvi začini idu na početku. Origano i malo ruzmarina. I sada ubacujemo pečurke. I ja ću ovde dodati malo samo ovih sitnih listića komorača. On će da da jednu jako zanimljivu notu. A ako ga do sada niste koristili, velika preporuka da ga ubacite u ishranu. Prvo što je jako ukusan, a drugo što je jako i zdrav. Da, i osvežavajući je nekako. Biber. Biberče. Stavljamo dosta bibera. I ne samo tu. Biber stavljamo i u sir. Stari, jaki sirevi odlično se slažu sa biberom kada ih koristite za sos. Kad je sos za pastu skoro gotov, tek onda krećemo da pripremamo vodu za testeninu. Nemojte pre toga da radite, imat ćete najverovatnije raskuvanu pastu, a to nikako nije dobro, to jednostavno ne želite da jedete. Sada bih zamolio našeg supervizora. Solim vodu. Vau! Ono pa u rukav. Ti imaš taj levak na rukavu, brate, ne možeš to ti da radiš.
te frcoklice. Da. Je li vi imate uvek utisak da će ovo biti malo? Ja uvek imam. Pogotovo kad smo mrtvi gladni, a snimamo. Zato se ne sprema kad si gladan. Niti se ide u nabavku kad si gladan. Kupiš duplo više. Realno, ovo stvarno može jedna osoba da pravi, nego je nama lepa da zajedno čuvamo. Da se guramo. Da. Kadar je knap iza mene. Ali, ajde. Ja ću da se primijem. Voda nam je provrila. Ide pasta. Ide pasta. Pravim red. Meni moje treba, a ti tvoje napravi red, tamo negde. Kutlaču mi daj. Što, pa je to kutlača je. Gladni smo. Evo, sad ću. Da vam pasta ne iskipi, drvenu vareću stavite preko. Kutlače ima još neku svrhu. To je varijač. To me Maša zarazila. Sve Sa fail do... lapsusoma. Sve fail do faila, sa lapsusoma. Nisam rekla sa lapsusama, nego sa lapsusoma. Ima dokaz. Sad ćemo, pošto je pasta već skoro gotova, vodu od paste ćemo sipati Da je neki stručniji termin voda od paste. Aqua di pasta. I dodajemo sir. Ja. Ovo je sad ono najlepše. Dodaj mi tu kutlaču, mislim varijaču. Ja sam već donela tanjir za degustaciju. Bravo. Pastu gasimo i sada ćemo da je prebacimo i da to sve povežemo. Nemojte puno da je cedite, to je taman ta voda koja vam treba da se zajedno sa pastom prebaci ovamo i da malo pojača sos. Ugasili smo vatru, serviramo pastu. A ti mu daj final touch. Možemo li pipera? Obavezno. Izvolite. Omiljeni deo degustacije. Top. Super. Preporučujemo da probate. Kako kida, bra. Ja, meni ovo moram malo da zaljuti. Ajde. Već dobro poznata i kod nas izreklamirana cayenne paprika. A i super je osjećaj kad znaš da jedeš nešto zdravo, a ukusno je. I ima lepu teksturu, ostaje brokoli malo krskav. Top. Sad ćemo opet da probamo. Ajde. Ja ću ipak malo zna. Da se ne oljuti. Ogromna preporuka za pastu i da probate ovaj recept. Zapratite nas, lajkujte, šerujte, komentarišite kako vi pravite, da li biste nešto promenili, preporučite nam nešto, mi ćemo se potruditi da napravimo to za vas. U svakom slučaju, vidimo se. Like, share, subscribe. Vidimo se ponovo. Ćao!